Kako flertujete preko interneta? Molim vas. Znači u posle, znači nisam to Ako sam ja majke. pijan, brate, pošaljem kao Dick pic, šta je to, brate? Šta radiš? Znam i ovo. I upalilo je jedan od dve osobe koji ima devojka. Bukvalno, obično sam pijan i to nisam radio pre, znači, ove godine sam krenuo da smaram ribe na internetu, onako seljački, baš tako. Ne znam, bukvalno nisam nikad to radio, sad sam nešto jako napad, ne znam, brate, krenuo mi neki drugi pubertet. I tako nešto, ne znam šta je šaljem, brate, par puta sam poslao kao, ajde mene, kao, tako ni ne poznajemo se. Desilo se, ali jako malo. Od koliko sam puta poslao, premalo. Pa dobro, ti ideš statistički onako, statistička greška, da. Bukvalno, razumeš kao oni likovi što su baš opsednuti karanjem, onda startuješ 100 riba i jedna će, jedna će... Jedna mora dođe. Pa dobro, to je po meni promišljen pristup. Prestat ću za vreme. Jo, što? Zato što je jako jadno. Bilo mi je jadno i sad mi je još jadnije. Dobro, svi smo... Onda nije to možda tvoja prava priroda ili je suprotno bila prava priroda, šta si ti? Pa realno, mislim, iskreno ne znam ni što mi je to jadno, pošto šta, kao starteš ribe, muškarci ribe se jebu i sranja, razumiješ, tako da ne vidim... Juni, valjda, joj! Da, ne vidim što bi to bilo, ja ne znam, bez veze. Prevaziđeno skroz. Da, jako se... Seks je baš starinski neki koncept, ne treba to uopšte u 2020. Što kažu, voliš starinski seks? Burka zvuča kao deda, brate, 75 godina, brate, razumiješ? Pa jesam, brate. Ali ovo je velike istina, samo sa starom. Ajde, pitaj sad pitanje sledeće. Čekaj ja vas da pitam, ili vi tako startujete likove, kako se zove, na internetu, kao Da, brate, vi imate grupije za žene, brate, mislim, sigurno imate likove koji vam pišu, brate, koji da, to sigurno imate. Daj me ti ližem bulje, brate, ali da li imate ono kao... To je baš onako po defaultu neprivlačno u suprotnom polu, nekako baš žene nemaju ni najmanju potrebu, mislim, uglavnom ni najmanju potrebu da iskoriste, tako nešto baš naprotiv, baš je ekstremno odbojno. Valjda ta neka dinamika, bukvalno muške i ženske energije baš... Da iskoristiš muškarca, pa što ne voliš? Pa grupijane. Pa što smijete muškarcu? Šta vi volite kod muškarca najviše? Ali čekaj, pitanje po pitanje, znaš da moj mozak nema kapacitet za tako da. Znači, definitivno to ne, ja mislim da žene ne iskorišćavaju grupije. Da. Ja mislim. A ko zna, možda je neko bio grupija da ja nisam znala, pa sam se ja iskoristila podsvesno. Da potrebno, vrate, da. A da, nije možda tako otvoreno se to demonstriralo, možda je zato što je moj fan, možda je više lakše bilo to postići, na primjer. Sigurno s nekim, što si bila sigurno je slušao tvoje pesme, pa da, tako da. Pa može da se desi, možda čak i neka najozbiljnija.